Zahvaljujem se građanima Beograda koji su nam se u toku ovih 6 meseci u velikom broju javljali, interesujući se za zdravstveno stanje gradonačelnika, nudeći pomoć, terapiju i lekove. Zahvaljujem se svim medijima. Zahvaljujem se svima vama što ste ljudski i sa puno obzira izveštavali o bolesti našeg gradonačelnika i time pokazali poštovanje za njegovu porodicu i Beograđane. Hvala vam. Na kraju da kažem da će sutra u ovoj zgradi Gradske skupštine biti u 12 časova održana vanredna sednica Skupštine grada, da će u 13 časova biti otvorena knjiga žalosti ovde u zgradi dvora i da će biti otvorena knjiga žalosti, dakle od sutra od 13 časova do utorka do 20 časova svakoga dana od 9 do 20. Sahrana gradonačelnika Beograda, gospodina Nenada Bogdanovića, obaviće se u nedelju